Pozdrav svima. Danas se selimo u Apatin, gradić na severu Bačke, mesto odakle i ja potičem. Moja sagovornica je moja dugogodišnja prijateljica i moja venčana kuma Ljiljana. Ćao, Kiko. Ćao! Zvaću te Kiko, nećemo biti tako oficijalni da bude Ljiljana. Svi te znamo kao Kika od kad si bila mala. Pa dobro, može. Ja mislim da će biti lako i meni i tebi. Hoće. Hvala ti što si prihvatila moj poziv i što i ti smatraš da je konačno vreme da o ovom velikom problemu treba da se priča malo više. Ti si jedna od tih žena koja je prošla kroz to nekoliko puta, kroz proces vantelesne oplodnje, pa eto sad samo za početak nam reci kako je bilo kada si prvi put shvatila da ne možeš da ostaneš u drugom stanju prirodnim putem, kako si se osjećala, da kažem, u tom momentu, kako je to sve išlo i kako si odlučila zajedno sa svojim suprugom da kreneš u proces vantelesne oplodnje, koliko procesa si prošla i kako si na kraju ostala trudna. Samo ukratko da vidimo šta se to tebi desilo. Pa evo ovako, u vreme kada sam pokušavala da ostanem u drugom stanju, sam imala malo više godina, tako da u tom periodu je po pravilu lekara, ako 6 meseci ne dolazi do začeća, da treba da se krene u pronalaženje uzroka tome. I baš tada u mom okruženju su par mojih bliskih prijateljica se već suočilo sa tim problemom, tako da sam imala od koga i da dobijem savet i gde trebam ići i šta trebam da radim, tako da stvarno tu nisam gubila vreme, nego smo krenuli stvarno odmah, s tim da kod nas u suštini kada smo krenuli nije postojao neki veći problem, međutim kako smo radili analize, na kraju smo došli do nekih mojih zdravstvenih problema koje, pošto je kod nas u suštini s te ginekološke strane bilo sve ok, morala sam prvo da idem na 2 inseminacije, to je pravilo. Kada to nije uspelo, krenuli smo vantelesne, s tim da je endokrinolog, žena koja mi je stvarno puno pomogla, bila za to da radimo vantelesne, jer sam ja već imala malo više godina, da ne gubimo vreme, iako je ona smatrala da kada moji nalazi dođu u onu normalnu referentnu vrednost, da tu neće biti nikakvih problema za prirodno začeće, kao što je na kraju i bilo. Nakon te neuspele 2 inseminacije, ja sam krenula u postupke vantelesne oplodnje, gde sam radila 4 neuspešne, i na kraju u pripremama za 5. sam prirodno ostala trudna. Dobro, taj deo je vrlo zanimljiv. Iako ja tvoju priču znam i čula sam je nekoliko puta i sad kada je budem i ovaj put čula, sigurna sam da ću biti ona super srećna jer Kikina priča je vrlo, vrlo zanimljiva. Tako da ostanite sa nama u narednih 15 minuta i čućete šta se desilo na kraju. Reci mi kako si se nosila sa celim tim procesom od prvog dana kada si krenula u prvi proces, pa si uzimala injekcije, pa si saznala da taj prvi postupak nije uspeo, pa si razmišljala, moram sad da odmorim neko vreme, pa krećem u drugi postupak, pa u 3, pa u 4. Ono što mene zanima je ta emotivna strana. Kako si se osjećala taj dan kada prvi put si saznala da proces vantelesne oplodnje nije uspeo? Šta si mislila u tom momentu? Sad u ovom pitanju je malo više pitanja. Ovako, ja prvo nisam ćutala o svom problemu, iako to mnogi rade, ja nisam bila jedna od tih i mislim da mi je to mnogo pomoglo, u smislu da sam od nekih bliskih drugarica saznala njihova iskustva koje su mi mnogo značila. U tome što nisam ćutala, u tome sam i došla do nekih značajnih i bitnih ljudi u tome, tako da sam vrlo brzo došla do pravih lekara, kojih u zemlji Srbiji ima jako malo, u Novom Sadu je svega 5-6 lekara koji se isključivo bave time i koji su najbolji u toj oblasti. Tako sam ja i došla prvo do jedne doktorice koja važi
tad je važila za jednu od najboljih u Novom Sadu. Ja sam tada morala ići u državnu bolnicu iz razloga što tada, kada sam ja ulazila u sve to, država je pokrivala svega 2 vantelesne oplodnje i morale su tada u tom momentu da se rade u državnim ustanovama. Tako da sam ja otišla u bolnicu u Novi Sad i došla sam kod te najbolje doktorice, međutim, tu je meni bio jedan problem, a to je komunikacija sa njom. Ja kada sam išla na ultrazvukove, pošto znamo kako to izgleda, ide se na svakih par dana na ultrazvuk, ja sam nju videla svega 2 puta, če meni su te ultrazvukove radili ko je stigao, s tim da tamo su i studenti koji su na specijalizacijama i koji tek uče, tako da je to meni prvo iskustvo, tamo te prve inseminacije je bilo užasno, iz prostog razloga što ja čujem da je doktorica tu, ja do nje ne mogu da dođem, kada ja dođem na red da uđem unutra, nje više nema. I onda mene... Znači, je bilo to previše neozbiljno sa njihove strane. Da, i onda mene uzme da pogleda ili da mi uradi tu inseminaciju neko od studenta na specijalizaciji koji su divni bili, ali nažalost nisu bili iskusni u tome. Tako da je meni prva inseminacija bila jako ružno i loše iskustvo. Ja sam odmah znala da to ne može uspeti iz razloga što mi je rađeno u prostoriji, mislim da onako sestre piju kafu, radili su mi studenti koji nisu uspeli, eto, mislim Grlić mi je bio zatvoren, nisu uspeli da uđu, namučili su me, onda su zvali doktoricu jednu koja je došla, a da kažem da sam pre svega toga dobila otpusnu listu na kojoj piše da je sve uredno prošlo. Znači, doktorica mi je, ajde sad laički da kažem, uštinula grlić da se on otvori, da bi ona uspela da uđe i to da odradi, ja sam odmah znala da to ne može da uspe. Tako da sam ja to negde odmah sklanjala iz svojih misli i razmišljala o sledećem koraku. I onda sam ja tada odlučila, naravno da to nije uspelo, ja sam negde odmah znala, ajde nadala se i jesam, ali sam znala da nema šanse. I onda sam ja odlučila da više ta doktorica i to moj put neće biti, iz razloga što mene kao žena trebanja nema. Koliko god da je ona najbolja, da svi uče od nje, ne mogu reći da je za mene najbolja. Onda je to bi bilo zapravo jedno od mojih pitanja. Kako si svaki sledeći put odlučivala koju ćeš kliniku, doktoricu da izabereš? U tom momentu, kad se meni to sve izdešavalo, je jedna naša jako bliska drugarica bila u svemu tome i ja sam u razgovorima s njom, kako ona, naravno kod nje, hvala Bogu, odmah bila uspešna, kako je ona to sve prošla, znači ona mi je rekla za svog lekara, kod kojeg sam ja istog momenta prešla, i moj prvi kontakt sa tim lekarom je bio da je to čovek kod koga ću ja, mislim, ostati da budem lekar do kraja života, kao što jeste i dan danas. Znači, to je čovek koji je pri prvom našem susretu meni dao svoj lični broj telefona, ne meni, nego svakom svom pacijentu, koji ja i kada i danas, posle eto koliko godina, dođem kod njega na redovnu godišnju kontrolu, on čovek sve znao o meni i šta je bilo, šta se dešavalo, šta je u kom momentu bilo, s obzirom da su meni ovde naši divni, po znacima navoda, lekari ovde u Somboru u jednom momentu rekli da imam rak. Tako da čovek mi je stvarno i dan danas ga smatram, mislim, jednim od najboljih lekara koji ovde kod nas postoje. Znači, kad sam došla kod njega, sve je krenulo u totalno drugačijem i boljem pravcu. Iskreno, drago mi je da čujem da pacijent govori o svom doktoru tako lepe stvari. Dobro, da se okrenemo malo nekim drugim stvarima pa ćemo da se vratimo na tvoje procedure. Ti kao i ja dolazimo iz malog mesta i kao što znamo u manjim mestima i selima, manjim gradovima, ljudi vole da znaju šta se dešava kod komšije u dvorištu. Kako ti je bilo tada kada si prolazila kroz sve te godine i sve te procedure, da li si imala pritisak sredine?
tipa da li su te slobodno ću da kažem, smarali, davali ti dobronamerne savete, pričali u smislu kako oni sve znaju, kroz šta ti prolaziš, pa ti samo da ti kaže, ej, samo se ti opusti ili bit će sve u redu ili tako nešto. Da li si imala susreta sa takvim, jesi imala takve situacije? Pa jesam, mislim, kao i svi manje više, samo što ja, mislim, ti znaš kako sam ja, tako da to kod mene, mislim, čujem, a pravim se da ne čujem. Takve osobe sam uglavnom ignorisala, tako da kad ih 2-3 puta ignorišeš, više ne pričaju s tobom na tu temu. Meni je jedino najgore u svemu tome što su to bile neke bliske osobe, pa mi je onako bilo malo čudno da od njih dolazi tako neka pitanja, ali kažem, nisam dozvoljavala da na mene utiče bilo šta tog tipa, znala sam u svojoj glavi šta, kako hoću, želim i šta ću da radim. Kažem ti, mislim, ja priznajem da sam ja u svemu tome bila psihički veoma jaka, tako da možda je i to bio neki onako za mene dobar, u svemu tome nešto dobro. Dobro, pošto za sve vas koji ne poznajete moju kumu Kiku, ona je devojka koja nema filtera, tako da sam morala da postavim ovo pitanje. Pitanje bi glasilo da li si ignorisala ili si bila tiha ili si odgovarala ovako malo sarkastično. Ali način na koji si ti to sve ishendlovala mi se baš sviđa. Reci mi, u tom periodu, pošto ti si Zapatina, a sve procedure koje si radila si u Novom Sadu, kako ti je bilo, kako si mogla sve to da uskladiš i ti i tvoj suprug, da će stalno da putujete, kako vam je bilo sa te strane, da li si morala si često da izlaziš sa posla, kako je bilo sa finansijske strane non stop ići tamo vamo? Ja moram da priznam da imam najdivnije koleginice na svetu, da su mi stvarno maksimalno izlazili u susret. Menjala sam smene, mislim, više nisam znala koji dan radim koju smenu. Bez problema, čak ni jednog momenta, to je trajalo, ni jednog momenta nisam primetila ni od jedne od njih da im smeta, da im ne odgovara što ćemo menjati smenu. Stvarno ne mogu da kažem ni jednu lošu reč ni za jednu moju koleginicu. Godišnji sam koristila kada mi je trebalo, ne kada sam morala. Stvarno su mi izlazili u susret maksimalno i suprugu takođe, s tim da sam ja ta koja je više morala da učestvuje u svemu tome nego on. Tako da što se toga tiče, stvarno smo imali maksimalnu podršku. I u svemu tome kao većini je novac najveći problem. Kažem sad možda i ne, s obzirom da država sada plaća koliko god hoćete pokušaje, tada to nije bilo tako. Tako da i meni je u svemu tome, kroz što sam prolazila, jedina bojaznost bila o tome da li ću doći do momenta u jednom trenutku da ću reći ja sad više nemam novca. Znači ti si imala potpuno poverenje u doktora sa kojim si radila, obzirom da kažeš da ti je jedina bojazan bio novac. Potpuno poverenje, znači u momentu kada sam došla kod doktora, ja njega nisam promenila, kažem, radila sam kod njega jednu inseminaciju i 4 vantelesne, ni u jednom momentu nisam pomislila da promenim, mada ima oni koji su mi to predlagali, međutim ja sam stvarno imala poverenje zato što sve kako je prvog momenta našeg kontakta rekao, tako je negde i bilo. Znači, kako su mi rekli prvog momenta, tako je na kraju i bilo. Znači, kada su moji rezultati što se tiče endokrinološke strane bili sjajni, ja sam ostala prirodno trudna. A reci mi, u celom tom periodu, to je trajalo 3-4 godine, ako se ne varam. To je trajalo od 2013. Eto, ja sam 2019. rodila dete. Da. Tokom svih tih godina, da kažeš gotovo 6 godina, da li imaš osjećaj da si nekako izgubila to vreme? Jer bukvalno svima nama ženama je kada želimo da ostanemo u drugom stanju i prolazimo kroz sve to, naš jedini fokus je da to uspe. Da li sa ove tačke gledišta smatraš da je tih 5-6 godina prošlo
eto tako, što si ti pokušavala da ništa drugo nisi uradila jer si se tome posvetila, ili bi ti sad ponovo to radila kao što je i tad bilo? Pa volela bih da nisam morala proći sve to, ali kažem ne gledam tako, nisam ni tada gledala na sve to tako, ne gledam ni sada. To mi je tad bio prioritet i uopšte nisam ja ni u čemu drugom oskudevala. Ja sam se i družila sa prijateljima, išla na letovanje, jednostavno stavila sam da mi je to prioritet i ne mislim, ne znam, trudim se da danas ne razmišljam o tome, a s druge strane i kada nekad pomislim na to, ne gledam to tako. Ok, morala sam to proći, prošla sam, nije bilo ništa strašno, bar meni, možda nekom jeste, tako da mislim bitno da sam došla do cilja, sad kakav je bio put, nekom lakše, nekom teže, ali Bože moj. A reci mi još jedno pitanje vezano na ovo, pa ćemo da okrenemo na malo vedriju temu. Šta je to što te svih tih godina, 5-6 godina motivisalo i kada si bila tužna, kada nije uspelo, kada si imala možda neki loš predosećaj ili nešto, šta je bilo što te je motivisalo i kako si sama sebe u stvari motivisala da ideš dalje dok god nisi svoj cilj ostvarila? Ja priznajem da sam ja tada u tom momentu, mislim, bila psihički stvarno jaka. Znači, nisam to gledala, čak i kada mi ne uspe, ok, taj dan je grozan, malo se isplačem, još 2-3 dana, samo da neko ne spominje to, i ja guram dalje, kao da ništa bilo nije. Stvarno sam bila u svemu tome psihički jaka, moram biti realna i priznati to sebi. Šta me je motivisalo? Pa ja sam oduvek volela decu, imala želju da imam decu i negde me je to guralo, uradit ću sve što mogu, što je do mene, da dođem do toga. Sad ako uspem, ako ne uspem šta da radim, ali bar ću znati da sam pokušala sve što sam mogla. To je nešto što me je motivisalo, guralo napred, tako da, ne znam, verovala sam negde da ću doći do svog cilja. Znači, ja sam prve 2 koje sam o trošku države radila u Novosadskoj bolnici, jer je moralo biti u državnim. 3. kada sam radila smo o svom trošku i radila sam u privatnoj bolnici u Novom Sadu, kod istog doktora kod koga sam bila i u državnoj bolnici, s tim što su stvarno drugačiji uslovi, privatna laboratorija, drugi ljudi i stvarno sam negde verovala da će biti veća verovatnoća da ćemo uspeti. Međutim, eto, ni ta 3. nije uspela. Radili smo i tu 4., s tim da, eto, opet moram priznati da za 4. vantelesnu nam sredstva obezbedila opština, ne sva, ali značajan deo. Kažem, u momentu kada su moji nalazi u pripremama za 5., gde su meni pojačani bili svi lekovi, znači u momentu kad su oni bili savršeni, ja sam došla prirodno do svog cilja. To je, ja ga još uvek nisam doživela, ali ja se nadam da hoću, kada radiš kada radim kućni test, to jest vi radite kućni test i dobiješ 2 crtice. Hoću da čujem taj dan. Ja se tih dana, mislim, i dan danas vrlo živo sećam, iz razloga što smo mi dobili od Ivana Ivanovića na poklon novogodišnji vantelesnu oplodnju, koju smo trebali isto da radimo u Novosadskoj klinici. I mi smo polako ulazili u taj ceo postupak, međutim znamo kako to ide, znači treba da se dobije menstruacija da bi se krenulo sa injekcijama. Kod mene se jednostavno nije dešavalo da krene menstruacija. I ja sam tu počela da se nerviram iz razloga što meni često kasnilo, nikako da krene, da dobijem, da mogu ući u sve to, pa sam se bojala da će nas onda uhvatiti praznici. I ja sam zvala kliniku da vidim šta da radim. I mene su sestre u klinici rekle da moram da uradim test i kad uradim test da im javim rezultat, pa će onda oni vidjeti s doktoricom šta da radim dalje.
A ti kontaš pa šta da trošim Pa pare ja na test? mislim kakav test, kakve gluposti, mislim sile novci sam dala više ne za test. I ja ajde, mislim dobro, znam da neću dobiti nikakvu drugu informaciju dok to ne uradim. Ja odem u apoteku i tražim najjeftiniji test koji imaju. Kupim test, ujutru ustanem za posao, odradit ću test, mislim eto idem na posao pa ću zvati kliniku da vidim šta da radim, pritom muž još nije došao kući jer je on radio noćnu i ja sam mislim to ajde odradila, ostavila onaj štapić da stoji, perem zube i uopšte ne gledam u njega jer očekujem naravno da je negativan. I u momentu kad sam ja oprala zube, da, završila to u kupatilu što trebam, ajde sad da njega sklonim, bacim i ja dozmem štapić da sklonim, ja vidim, mislim, dve crvene, jako crvene crte i ostanem u šoku. Ali sam sebe, valjda nekako u svemu tome da se ne bih razočarala, ubeđivala kako sam kupila najjeftiniji test, kako je sigurno pogrešio i kako to nije sigurno dobar rezultat, ali opet ja moram zvati kliniku i sad da ja ne bi opet kupovala test, pa čekala sutra opet da ga uradim, ja ću otići da izvadim krv i da to završim. Završi sam ti, da. Nazovem supruga da ga pitam da li brzo dolazi, da me odveze da izvadim krv, jer test je pozitivan, ali to sigurno nije tako. Da. Javim koleginici na posao da ću kasniti malo, jer moram hitno da idem da izvadim krv. I ajde stvarno odem ja, izvadim krv u laboratoriju koju sam išla više ne znam koliko puta, jer nema šta nisam vadila briseve i sve ostalo i tamo radi naša školska drugarica. I ona mi kaže da nikada nisu imali slučaj da je test pogrešio. Ali ja i nju ubeđujem da je to sigurno greška. Pa nema šanse, da, ali ja ću da izvadim krv da bi mogla da javim klinici, pa eto to da odradimo. I dobro, ona meni kaže čim bude imala nalaz, ona će me zvati, ok. Ali ja sam sve vreme imala osjećaj da ću svakog momenta da dobijem. Imala sam grčeve, boleo me je stomak, tako da sam bila sigurna da to ne može biti tačno i otišla sam na posao, samo sam to jednoj koleginici s kojom radim uvek rekla i onda kako to obično biva kad hoćete nešto da sakrijete, znači uopšte nije bilo vreme kada mi na poslu inače pijemo kafu, ali eto nešto smo imali nekih neodložnih poslova taj dan, ta kafa se pomerila, umesto u 11 pili smo je u pola 1, i mene zove iz laboratorije. Ja odlazim u prostoriju pored, gde meni javlja da je moja beta 1333. Znači, to nije bilo... Što si zapamtila broje. Zapamtila sve. Ja sam šokirana, ali sad ja ne mogu ne mogu da ostanem u toj prostoriji narednih pola sata, moram izaći. Pritom su tu sve koleginice iz računovodstva i direktorica, ali sve zajedno pijemo kafu. I ta jedna koleginica koja sad zna ko me zove i sad ona čeka da vidi moju reakciju, ja ulazim u tu kuhinjicu i oni su svi pogledali u mene, ja mogu da mislim na što sam ja ličila kad je ta koleginica iz računovodstva me gledala i rekla šta se desilo. Znači ja sam sigurna, ne znam, ne mogu ja to da opišem. I onda sam se ja nasmela i koleginica koja je znala i je li odmah odreagovala i sve, tako da su prve saznale koleginice na poslu i pre muža da sam trudna. I onda kada si saopštila mužu, to me još zanima, je se osvestio čovek? Ne znam, zato što tu smo svi bili srećni, veseli, nasmejani, odmah smo se častili, sam nazvala muža da mu kažem ali ja i dalje ne verujem. I onda je on isto valjda bio šokiran, ne znam, bio je sam kući. I onda je on odmah došao po mene, da sam ja umeđu vremenu javila doktoru, koji mi je rekao da dođem za 2 dana na pregled. Tako da sam ja odmah rekla koleginicama, ja istog momenta prestajem da radim, javila roditeljima da sam trudna, da mi je mama rekla, pa kako, mislim, nisi još krenula, da. Tako da su svi bili šokirani, ali eto, za 2 dana sam otišla kod doktora koji je potvrdio trudnoću, s tim da sam imala nekih problema na početku trudnoće, ali eto, hvala Bogu, sve se završilo kako treba. Eto, hvala Bogu. I danas imaš sina Stefana, tako? Imam, da, koji ima 5,5 godina i koji je veoma nestašan, ali dobro. Proći će. Zanimljiva priča, iako već znam i čula sam ovo nekoliko puta, svaki put volim da čujem ovakve priče.
I reci mi, evo za kraj, da li ima nešto što bi promenila u svemu tome ili bi sve radila ponovo i šta bi poručila devojkama, ženama koje trenutno prolaze kroz proces ili koje planiraju da krenu u proceduru vantelesne oplodnje? Da li imaš možda neki savet? A možemo li pre toga da spomenemo Ivana Ivanovića? Obavezno, kako da Molim ne? te, nemoj, zato što to mi je u tom momentu ne značilo mnogo. U momentu kada si već ono novčano na ivici, kada želiš da guraš dalje, više ne znaš kako. To je bio kraj godine, pojavila su se ona pisma Deda Mrazu u emisiji Veče kod Ivana Ivanovića, gde sam ja došla na ideju da, pokušam i to, pa sam ja napisala pismo, poslala, ali moram reći da je to za nas učinilo još više od 200 ljudi, gde uopšte znala sam da su neki ljudi poslali, ali za gomilu ljudi nisam uopšte znala da su to uradili, gde su, ne znam, od drugarica, rodbine sa posla, koleginice kad su čuli da su slali i one slali za nas, iako nisu imali pojma uopšte ko smo. Tako da kada smo mi to na kraju stvarno dobili i otišli na snimanje emisije, gde je nama rečeno da je za nas poslato više od 200, kao do 200 su brojali, posle nisu ni brojali, i gde je bilo na fazonu, ove ljude moramo pozvati. Taj osjećaj, ne znam, sam se osjećala negde, ne znam, najsrećnije, najzahvalnije, jer uopšte nisam imala pojma da nas toliko ljudi u toj našoj borbi u stvari stvarno podržava. Da li ti je taj moment, to saznanje da si ti dobila sledeći proces vantelesne oplodnje besplatno, da kažemo, da li ti je to pomoglo da se još više opustiš i da ne razmišljaš, kako će biti sledeći put? Pa to kad su mi javili da smo dobili, stvarno sam bila, presrećna, znači preplakala sam od sreće taj ceo dan ili ono bilo, ne znam kako ćemo dalje. Međutim, ja moram priznati da ja od prvog do poslednjeg dana u svemu tome, nisam se ja nešto, ne znam, ni osjećala opterećeno, ni tužno, nekako sam to prihvatila, ok, to je nešto što moram proći, učinit ću sve da dođem do svog cilja, a sad ću li uspeti ili neću, i život će ići dalje, neće biti ni prva ni poslednja. Negde mi je bilo samo bitno u svemu tome da se suprug i ja podržavamo u svemu tome. Tako je. Ali kažem, negde želela sam, htela bih, volela bih, a sad ako ne bude, pa šta da radim? Život će ići dalje, ništa strašno. Tako da negde je meni to, ja sam sve vreme bila opuštena. Razmišljala sam samo, ne znam koji je sledeći korak, da nešto ne zaboravim, da nešto ne propustim i samo gurala dalje, stvarno. Ja sam imala nekih drugih strašnih momenata u svemu tome. Nakon moje druge inseminacije, gde se ja pripremam za vantelesnu i tu je za komisiju potreban nalaz kolposkopije, ja dobijam uputu u Apatinu da odem u Somboru bolnicu, da odradim tu kolposkopiju, da ne moram još i za to ići u Novi Sad. Ja u dogovoru sa jednim lekarom, da kažem preko veze, odlazim u dogovoreno vreme, srećem ga na hodniku, gde sam ja stvarno veče pre toga dobila papa test koji je bio 3. B grupa. Ja sam ponela taj papa test koji mu pokazujem, pritom taj lekar mene u životu pregledao nije. Sada ja kažem da je ona nešto sumnjala pa mu to potvrdilo, pa ok, nikad me pregledao nije. Da on meni na osnovu tog papa testa govori kakva kolposkopija, da dođem za 2 dana u bolnicu, radimo biopsiju, čekamo nalaz biopsije u bolnici da vidi koliko vadimo. Kad vam tako neko nešto da je to rak, kad vam neko tako nešto saopšti u mojim pripremama za vantelesnu, znači to je meni bio najgori dan u životu. Da ja opet kažem, zahvaljujući doktoru kojeg imam i dan danas, ja odlazim kući, zovem doktora koji se meni ne javlja. A dobila se naravno već nervni slom, tako? Da ne, i otplakali se moji kući i ja, van sebe. I on se meni čovek posle 2-3 sata javlja, gde se on meni izvinjava što se nije javio ili je bio u operacionoj sali i ja mu govorim šta se dešava, gde on meni kaže to ne može biti istina, on je meni
par dana pre toga radio inseminaciju, da je tako nešto stvarno, on bi to morao da vidi. I da ja taj isti dan dođem kod njega na pregled, ja stvarno odlazim kod njega. Ja kad sam ušla kod njega, prvo on je mene psihički smirio, kroz razgovor gde mi je, objasnio kako stoje stvari. I naravno, kad su stigli nalazi, ja sam imala običnu upalu grlića, jer sam se prehladila pre toga, koja je rešena sa 7 orvažeg vaginaleta koji koštaju tada 100 dinara u apoteci, samo što sam se ja posle psihički opteretila, gde sam radila papa test na svaka 3 meseca posle godinama, jer sam se negde, bojala s obzirom šta sve žene kod nas prolaze. Pre nego što zaključimo ovu našu epizodu, još jedno pitanje. Šta bi sad iz ove perspektive, kada gledaš na sve to što si prošla i eto, ostala si trudna i imaš, hvala Bogu, zdravog sina, šta bi poručila ženama koje su možda sad u procesu vantelesne oplodnje ili planiraju da krenu u proces? Da li imaš nešto da im kažeš, neki savjet? Iz nekog mog ličnog iskustva, samo da budu psihički jake, da guraju dalje šta god da se dešava, znam da je teško i da ono što je meni bilo dobro u svemu tom i što nisam ćutala o tome, nego da pričaju, jer nikada ne znaju kad će naleteti na nekoga ko će im stvarno pomoći. Ja sam imala više situacija gde sam možda i u društvu nekih manje poznatih ljudi to spomenula, pa su mi ti ljudi na kraju pomogli više nego neko bliži, iz razloga što su imali poznanstva. Tako da meni je mnogo značilo što stvarno nisam ćutala o tome. Značilo mi je i psihički, jer sam negde izbacivala iz sebe, a s druge strane mi je pomoglo i sa nekih drugih strana. Tako da mislim da samo trebate razgovarati, truditi se da psihički izgurate sve i verovati da ćete doći do cilja, tako da nadam se da će na kraju svi stvarno doći do onoga do čega žele. Moram da se nadovežem na to što si rekla. Znači, da li ti smatraš da je dobro što sam odlučila da pokrenem ovaj podcast i što pitam žene da pričaju o tome? I mislim da jeste što si to pokrenula iz prostog razloga što mnogi i dalje ćute o tome. Negde se zatvaraju u svoje čaure iz kojih ne mogu da izlaze, a smatram da je to ono najgore što može da im se desi, jer stvarno, nažalost, kod nas mnogo ljudi prolazi kroz to. Neki brže dođu do uspeha, neki sporije, neki nažalost ne dođu nikada, ali trebajte da probate, da se trudite, pa čak i na kraju da ne bude ništa, bar znate da ste pokušali sve. Da ste probali sve, baš tako. Prvenstveno je meni značilo, sad ajde ne spominjemo imena, ali jedna naša bliska drugarica je prolazila sve to malo pre mene. Meni je, na primjer, značilo u tim momentima što mi ona neke stvari, jer ne znam, ideš na injekcije, ideš svaki dan u određeno vreme, ne znam, raditi ultrazvuk drugi dan ciklusa, onda ja kako ću ultrazvuk drugi dan ciklusa, ma daj, molim te, nije ništa. Znači, meni su i te neke stvari puno značile, da znam šta me očekuje za dan, 2, 3, 5. Meni je to stvarno puno značilo. Jer opet, kad ulaziš u sve to, sve ti je nepoznato, strašno, pogotovo, prvi put kad ideš. Meni su i te stvari puno značile, da ne kažem, i neke mnogo krupnije. Hajde da konačno progovorimo da ova tema više ne bude tabu kod nas. Naravno, uvek će to biti do određene mere tabu, ali dajte da zajedno damo dovoljno informacija da kada neko dođe na stranicu moćistinitihpriča.com da nađe tu epizodu koja možda može da pomogne nekome tamo. Svaka priča je drugačija i svako ovo doživljava na različit način, je li tako? Da, i ja moram da ispričam, kako sam ja u svemu tome, možda me je to i držalo, ne znam. Ja sam tražila, kopala sve moguće načine šta se može uraditi, gde se koji vitamini mogu kupiti, gde je koja cena. Ja sam stvarno, kopala o tome sve što sam mogla naći. I onda je meni jedna devojka rekla kako je njoj u Beogradu rađeno, sad to ima stručan naziv, ja sam zaboravila, to da pitam muža, on sigurno zna, da se uzme moja krv i da se ta moja krv ubrizga u matericu pre postupka i onda, pošto je onda
bolja krvnost materice, samim tim je materica bolja i tu je veća šansa da vantelesno uspe. I sad zamislite kada ja jednom vrhunskom stručnjaku i u oblasti ginekologije vantelesnih pošaljem poruku da ja napišem da sam ja čula da može moja krv da se ubrizga meni u matericu, da li bi on to meni uradio? I lekara, vrhunskog stručnjaka koji meni odgovara na tu moju poruku da može to da mi uradi, ali to kod mene neće ništa pomoći. Pa ja ne znam ko je taj čovek, zapravo znam, ali čovek ili ne, samo to ću da kažem. Pa iskreno, zaista je lepo čuti da imamo takve stručnjake kod nas. Dobro, neki ne dele moje iskustva, ali ne znam, meni je... To ćemo isto neki drugi put. Meni je stvarno puno pomogao. Važi, Kiko, hvala ti. Moramo da završavamo. Ništa, hvala još jednom puno. A vama, drage devojke, žene, javite se. Pratite me na Instagramu, YouTubeu, TikToku, Moć istinitih priča. Moj website moćistinitihpriča.com gde možete da nađete sve emisije i sve informacije i javite se još jednom i hajde da zajedno razbijemo stigmu vantelesne i oplodnje u Srbiji i neplodnosti i vidimo se za nedelju dana. Ćao! Ćao!